Mi smo dobili uputstvo, znači evo sad i druga nedelja, dobili smo to uputstvo, konkretno mi za srednje škole, gde, kažem, postoje neke smernice kako da radimo do kraja prvog poluđa, da nastavnici imaju autonomiju, da malo sažmu gradivo, da učenicima, ako su u pitanju testova ili ispitivanje, da njima daju samo ono što je najbitnije da bi stiglo do određenog ishoda. Dobili smo uputstvo da učenike možemo i sada da šaljemo na praktičnu nastavu kod naših socijalnih partnera, s tim da se naravno tamo poštuju te mere prevencije. Ako to ne želimo ili iz preventivnih razloga nećemo sada radimo, da imamo pravo da to pomerimo za drugo poluvodje, nadamo se da ćemo tada ići normalno u školu. Imamo uputstvo da pismene zadatke koji su bili planirani sada za ovaj period decembar mesec, to su obično drugi pismenizaci iz srpskog jezika, stranih jezika, računovodstva kod nas i tako dalje, da profesor ima slobodu da oceni da li to može da se korektno odradi online putem te neke platforme i ima mogućnost da to pomeri opet za drugo polugodje, se to održi u drugom polugodju. Takođe, promenjeni pravilnik u ocenjivanju. Kod većine predmeta do sada, ili kada su normalni uslovi, uslovi da učenik ima 4 ocene u polugodju. Sada je tim izmenama pravilnika dozvoljeno da učenik možda ima i manje od 4 ocena, da bi mu se dala zaključena ocena. Ovih par nedelja nije dozvoljeno odgovaranje u školi i pismeni zadaci, sve se radi online. Naredna nedelja, to je zadnja nedelja u prvom polugodju, stoji kao slobodna, odnosno postoji mogućnost da učenici koji su nezadovoljni, tako pišu uputstvo, a ja bih ga malo i doradio, da oni učenici kod kojih postoje elementi za možda veću zaključnu ocenu, da postoji opravdani elementi kada se pogledaju ocene, da oni imaju mogućnost i pravo da odgovaraju u školi. Tako da sam ja konkretno mojim nastavnim profesorima, a znao su to radili moji kolege drugi direktori, dali, da kažem, nalog ili obaveštenje svojim profesorima, nastavnicima, da do petka učenicima daju predloge zaključnih ocena, i da onda tokom vikenda meni, odnosno nama direktorima, proslede te spiskove, da bi mi napravili neki raspored naredne nedelje koje odeljenje, kada dođe, koji predmet, da bi bilo što manje gužva. Kako ocenjujete ovaj pravilnik i mogli bih da prepoznam kod vas da ste ipak više za ono da se učenik i nastavnik vide i da na takav način dođe do ocenjivanja? Da, pa to je, znači, tu ne može se piše rečima ta razlika između neposredne nastave, nastave uživo i nastave online. Kažem, ovo je sad neka viša sila, pa moramo tako da radimo. Postoji ta mogućnost, kažem, čekam da mi profesor dostave spiskove. Ja sam im u tom obaveštenju rekao da ipak je bilo 3 meseca rada uživo u školi. Jeste to bilo svake druge nedelje, ali opet su bili tu. Ovi na vežbama su bili svake nedelje. Da su imali dovoljno vremena, dovoljno, ipak određeno vreme, da učenike vide, da ih ocene, da procene, da prate njihov napredak i da sada samo oni učenici gde zaista postoje neki elementi za veću ocenu, da samo njih pozovu rade nedelje na odgovaranje u život. I polugodje sada, to su ocene koje idu u đačku knjižicu, ipak je mnogo bitnije drugo polugodje, kraj školske godine, svedočanstvo, diplome, naravno, u tu zaključnu ocenu na kraju godine idu ocene iz cele školske godine, tako da je ovo bitno, ali eto, ove neke više sile i prilagođavamo se.